Svi smo svedoci nemilih događaja i neprijatnih vesti koje nam poslednjih godina okupiraju sve više pažnje. Odrasli mogu da razumeju uzroke, posledice i kako se nositi sa teškim situacijama, ali kako i da li deci objasniti šta se dešava oko nas. Upravo to je bila tema tribine koju je u predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima održala psiholog-pedagog Spomenka Divljan. Kada se dogodi bolest u porodici, kada se dogodi neki smrtni ishod, kada dođe do razvoda roditelja, pa je čak i neke intimne seksualne teme, zavisno od dinamike u porodici, za neke porodice su to izazovne teme. Neke se jako lepo snalaze u vezi sa tim, međutim uvek ima prostora da otvaramo ovu temu i da razgovaramo. Kada je pravi trenutak razgovarati sa detetom o teškim temama? Deca vole autentične stvari, jako ih prepoznaju. Dakle, kada mi izražavamo sebe na autentičan način, onda deca najjednostavnije i najlakše prime neku temu. Jer teška tema je više za nas nego odrasla, nego što je to za decu. Kada umemo izneti taj razgovor, za decu to nije teška tema. Najčešće je tako. Roditeljima koji su bili glavni akteri tribine, ovo okupljanje je značilo mnogo jer su se bar jednom našli u situaciji kada baš i nisu znali na koji način pristupiti određenoj temi o kojoj je dete radoznalo. Ja idem ka tome nekako da sebe uzemljim, da meni za početak bude dobro, da se ja dobro osjećam, da pronađem resurse kakvi oni god to bili, da nekako da budem dobra za njih. Znači da ne izlazim pred njih jako uznemirena, jako potrešena, zato što prosto onda nisam funkcionalna, ne mogu njih da utešim, niti mogu da budem dobra mama njima. Ne dajemo im potpune, naravno, informacije, onako selekcionišemo to što će stići do njih, ali svakako su upoznati. Ali ako se ovo odnosi pogotovo na dešavanje u Novom Sadu od pre nekoliko dana, jesu upoznati. Kako su odreagovali na sve te informacije? Pa nisu odreagovali na informacije, suviše su mali da bi mogli da ih razumeju, odreagovali su na naš emotivni doživljaj, koji nisu, na moj, pošto sam ja više razgovarala sa njima nego suprug i mene nekako više potreslo, tako da su bili uznemireni. Možda je to najbolji odgovor. Roditelji često ponavljaju detetu rečenicu: sa nama možeš da pričaš o svemu, ali kada je reč o osetljivim temama, otvoreni razgovori mogu biti teški. Zato je važno prevazići vlastite nelagode i strahove kako bi komunikacija bila što bezbolnija i prijatnija.